Ja ne znam kud ovo idu dani moji, ni kuda vode ove noći moje. Ne znam. Ni otkud magla ružna na sve što se čekalo, ni otkud nemar jadni na sve što se radilo, ni zaborav otkud. Žalosni na sve što se ljubilo. Maglo. Ko će da mi kaže noćas šta meni znače lica i stvari i spomeni minulih dana? I kuda idu ovi dani moji? I zašto bije tamno srce moje? Kuda? Zašto?